Ministarstvo za brigu o selu pomaže poljoprivrednicima kroz mere koje sprovodi u okviru svoje nadležnosti. Selo nije jednako poljoprivreda. Selo je zajednica ljudi, a poljoprivreda je privredna delatnost. Ali bitna grana koja je bitna za egzistenciju velikog broja ljudi na selu, pogotovo u ostalim delovima Srbije, ne toliko u Vojvodini. Znači, sve mere koje mi preduzimamo su organizacionog karaktera, značaja, sistemskog, da upravo ovo o čemu ste vi sada govorili olakšamo poljoprivrednicima. Ne da se mi bavimo sada prinosom pšenice ili nečeg, nego da ih povežemo, da ih organizujemo kroz zadruge, da taj mali i usitnjen posed učinimo produktivnim, a da mere koje preduzimamo i dajemo bespovratna sredstva za nabavku mehanizacije, višegodišnjeg zasada, osnovnog stada, budu podsticajne mere. Znači, činit ćemo i dalje sve, nezavisno od mera koje preduzima Ministarstvo poljoprivrede i svoje nadležnosti. Znači, u okviru našeg delovanja je poboljšanje kvaliteta života tih ljudi na selu. Ideja mašinskog prstena može u budućnosti da bude od velike pomoći poljoprivrednim proizvođačima. Jedna ideja koja je veoma bitna je i taj mašinski prsten. On itekako omogućuje ljudima da udruženi dođu do adekvatne mehanizacije. Jedan čovek nije u stanju da kupi celokupnu mehanizaciju, ali više udruženih poljoprivrednika kroz odgovarajuće forme udruživanja, evo sad govorimo recimo o zadruzi, ali te forme udruživanja mogu biti i neke druge. Na jednostavan način će doći do celokupne mehanizacije sa daleko, daleko manje uloženih sredstava, a stepen korišćenja kapaciteta će biti daleko veći. Znači, to je ta ideja mašinskog prstena. Evo da praktično pojednostavim, imali smo ovde mobilne kombajne koji 20 hektara dnevno idu, pa to nije potrebno za jednog poljoprivrednika, ali 10 poljoprivrednika mogu da stignu do tog jednog kombajna, onda mogu da uzmu i druge pomoćne mašine. To je ideja tog mašinskog prstena i on je nužan u Srbiji. Kada bi poljoprivredni proizvođači imali zagarantovanu cenu poljoprivrednih proizvoda pre setve, mogli bi da naprave značajne planove i da imaju određenu sigurnost. Kad ste me već to pitali, to je, ponavljam, ideja takozvanog garantnog fonda. To je ideja zajednička naša i Akademijskog odbora za selo, da definišemo korpus strateških poljoprivrednih proizvoda i da im unapred definišemo cenu za iduću godinu. I ukoliko je cena tržišna niža od one koju smo definisali, iz tog fonda država isplaćuje poljoprivrednicima razliku u ceni. Znači, pravila igre se znaju unapred, nema iznenađenja. On zna da iduće godine pšenica će biti toliko i toliko, ako je tržišna cena niža, dobit će nadoknadu za malinu, za pšenicu, za juneće meso. I sad samo postavljamo još jedno ključno pitanje. Taj fond mora da ima svoju finansijsku potporu. Da li smo spremni kao društvo da se opredelimo, da pomognemo poljoprivrednike na ovakav način kako ja govorim, ili usputno, kad koji štrajkuje, traži za gorivo, za đubrivo, pa onda pregovaramo, dogovaramo. Ovo je sistemsko rešenje, da unapred znamo pravila igre i za to su potrebni, ajde da kažemo, veliki novci, da se slažemo. Da li postoji volja, zato mora da postoji politička volja, ali opet mora da postoji društveni konsenzus. Jesmo li spremni kao društvo da ulažemo u poljoprivredu, u agrar, da li ga vidimo kao našu razvojnu šansu ili ne vidimo. Od para u budžetu Republike Srbije, ali i od kvalitetnih planova koji se mogu realizovati u budućnosti, zavisit će poljoprivredna proizvodnja naše zemlje. Naravno, ne uzimajući u obzir vremenske uslove u jednoj poljoprivrednoj godini.